najboljih klubova Evrope u ovoj sezoni. Da li se može bolje, da li se može više? Možda i može, ali na našim prostorima do sada niko nije ostvario ono što su fudbaleri Crvene zvezde ostvarili. Slavlje na tribinama našeg najvećeg stadiona. Crvena zvezda protiv Željezničara vodi sa 1:0. Katana prelazi Stošića, Katana u solo akciji, odličan udarac, odlična akcija. Mihajlović centrira, Ivić sam i to je 5:0 za Crvenu zvezdu u 86. minutu. Saši Nedeljkoviću i Predragu Jovanoviću. Naravno, zahvalnost svih prijatelja fudbala u našoj zemlji i direktorima Crvene zvezde Draganu Džajiću i Vladimiru Cvetkoviću, treneru, strategu Vladimiru Popoviću, uz želju da nas i u narednoj sezoni zastupaju u svetu i Evropi ovako kako su to činili ove jeseni. Da ređaju pobede, da igraju ovako kako ne igra ni jedan klub na svetu.